Ne, šta sam teo? Da, ti misliš da ti ja verujem za sve informacije koje si mi dala? Da. Za sve, bukvalno? Da. 100%? Da. Verujem ti, 85%. Zašto? Što znam koja je istina. Zašto šta tako? Da, znam neke istinite koje si... Ti si tako znao i za neke stvari, pa ništa. Viš, nisi u pravu, ne možeš... Alo, ja sam ti rekao... Pa znam nešto... Nešto znam 100%, jebote, pa nešto ne znam. Pa šta to? Pa reci sad. Evo, reci, snimi to, molim. Normalno da neću, treba ovde da... Pa šta onda mi govori da, sad, ovde, da se posađe sa tobom? Što ne? A što bi se svađao? Srce malo. Evo nja. Šta? Evo nja. E, dalje. Ajde dalje. Koga ja treba se pozdravim? Pozdravim moju Indiju, bre. Indija, idemo. Pozdrav za Marka Zeca. Jo, gde sam? Pozdrav za Debelu Sanju. Pozdrav za Anđelu Vešticu. Ja poslušao te njen novi hit. Đavo se probudio. Da, da. Đavo se probudio. Viš kako da ova pesma. Pozdrav za Neidu. Koji Neidu veš? Neidu neki. Kako sam ne znam da. Aha. Mana, iskoči. Pozdrav za Galeta. Gale u drugom realitiju. Grmi. I za Đuleta. I za... I Đuleta. Znam. Možda mu neko prenese pomoću pitanja jogurta. Postavite mu jedan jogurt i obavestite nas. Šta sam teo, bre, bitno? Zapratite MKO. MKO, zapratite MKO. E, mama, ne se sekiraš kući i to. Ja sam cool. Ti to znam. Da se da mi sviđa moja nova posla. Nema na čemu što je cool. Čula ona, dragi, čula kad si pričala, idemo na svadbu. Što će nam otrati ona posla? Moj? Ništa. E, mama. Brisa komentar. Nema se sekiraš ništa. Sve je cool. Vidimo se uskoro. Samo glumi malo. I Jel glumiš ti to, a? Da. Stvarno? A šta to? Nešto glumim, nešto ne. Pa šta glumiš? Pa neću ti kažem. Zašto? Zato što nešto ti verujem, nešto ne. Šta mi ne veruješ? Pričat ću ti jedan. Šta mi ne veruješ to? Reci mi šta mi ne veruješ. Nešto. Reci mi. Nema na ovo. Pa malo pre se recimo ispalila. Malo dobro. Ova. Ja se non stop nešto ispaljujem, pa reci mi jebote, molim, dajde, reci mi. Pa reći ti neke sitnice, ali ove krupne stvari što ti ne verujem, to ti neću reći dok ne izađemo napad. Koje? Pa krupne stvari. Koje su krupne?